zatvoren u zamku. Lijepa devojko, da li bi mi dala malo vode? Lepa devojko, piška. Ništa, ti nikako ne zadovolješ, sigurno je profesionalno. Tata uvek kaže da ne zna. O, šta sada da radimo? Istina da, Noki je sinula jedna ideja. Jel mogu ja nešto da probam? Da ti to možeš. U redu, nudim se. Još jednu mi savio vas. I zapamti, Geralde, samo se potrudi da budeš strpljiv sa Lady Ethel i sve će biti u redu. Gde ideš? Slušajte, Mede, ovo je veoma važno. Vidite, Veli, on je mislio dobro, ali bio je previše uzbuđen.